U Hamburgu, na mestima gde je puls kulture mladih najjači, Janis Androutsopoulos traži odgovor na pitanje kako se menja korišćenje jezika kod mladih imigranata. Sa jedne strane se trudimo da razumemo šta utiče na odluku kojim će jezikom ovi mladi ljudi komunicirati međusobno. Kada znate više jezika, onda možete da birate. Sa druge strane, trudimo se da rasvetlimo odnos između jezika koji mladi donesu iz svoje porodice i svakodnevnog života i jezika koji nađu na internetu. Janis Androutsopoulos je jedan od prvih istraživača u ovom polju. Na primjer, jedna stvar se jasno vidi kod mladih stanovnika Hamburga koji govore više jezika. Engleski za njih ima sasvim drugu ulogu na internetu nego u svakodnevnom životu. Oni retko međusobno govore engleski, ali ga puno koriste na socijalnim mrežama kada postavljaju statuse ili komentarišu videoklipove i slične stvari. On sa svojom saradnicom Janom Terejk već razmatra novi koncept i to tek nakon što se vratio sa jednog semestra istraživanja u Freiburgu. On je saradnik na više projekata, neki od njih su i van Nemačke. Član je Goethe-ovog instituta i predavao je i na drugim univerzitetima. Svi ga poznaju, svi su povezani sa njim, svi žele da ga upoznaju. Došao je u Nemačku sa 24 godine, a sada je profesor nemačke lingvistike i to u jednom tako zatvorenom sistemu. To je tako neverovatno, to daje motivaciju. Janis preko Skype-a redovno razgovara sa koleginicom Angeliki Duri iz Istanbula. On je za nju perfekcionista. Šta još da kažem? Može da bude šaljiv i istovremeno jako ozbiljan. Kaži slobodno, zagrižen za posao. U svakom slučaju, Janis Androutsopoulos tačno zna šta mu je potrebno u životu i radu. Važno mi je urbano okruženje. Gradovi su mesta gde se društva menjaju i gde se stvara uzbuđenje, gde se sudaraju kulturni uticaji. Hamburg je mesto gde su raznovrsnost i diverzitet uglavnom normalne stvari. Kada je sa 24 godine otišao u Nemačku da stekne doktorat, roditelji su ga podržali. Oni imaju razumevanje za to što njihov sin ne želi da se vrati u Grčku. Prihvataju to jer i oni znaju da ovde radim nešto što me ispunjava i što mi se dopada, u šta mogu da se udubim. I to na način koji ne bi bio moguć u Grčkoj. Janis je rođen u Atini, tamo je i odrastao. Od malih nogu su ga interesovali jezici, strane kulture i dosta dugo ples. Da li je danas Grk? Pa to su šabloni, a ne stvarnost. Etnički sam Grk, kulturološki Evropljanin i što se tiče etike rada osjećam se kao Nemac. Te etikete nisu potpuno tačne i često dođete u situaciju gde vidite da to i nije baš tako. Janis je neoženjen, negde u sredini svojih 40-ih i nigde nije pustio duboke korene. Lepo je biti pokretljiv zato što stalno stičem nova iskustva, upoznajem više ljudi, ali pokretljivost ima i svoju cenu, a to je gubitak lokalnih prijatelja. Jedan deo mene kaže, ok, želim da budem mobilan i da sebi postavljam nove izazove što duže mogu. A drugi deo kaže, dobro je i da se negde zastane. I ti delovi su stalno u dijalogu. Svi putevi su još uvek otvoreni i ima pune ruke posla. Treba napisati knjigu. Planiram duže istraživačko putovanje po Južnoafričkoj republici. Nije uvek lako kombinovati boravke na lepim mestima po svetu i posao, tako da ni jedan ni drugi segment ne bude zapostavljen. Da li će Janis izgraditi svoju budućnost u Hamburgu ili odlutati na neki drugi kraj sveta, to ne zna ni on sam.